Zdravo ljudi, dobrodošli u novi Clash Quest video. Izašao je potpuno novi update za Clash Quest i bukvalno potpuno promenio igru. Odlećemo video, a onda ćemo i odigrati sve to jer je update već izašao. Ajmo! Leto je stiglo i nema mesta brizi, zato odmah poruči Supreme Nexus Frisbee! Plavi ili crveni, samo na Supreme Nexus shopu. Buđo odobrio. Dakle ljudi, izašao je video, imaju poseban kanal Clash Quest i zove se serija Island Update umjesto jeli Brawl Talk. Ovo je lik koji radi na Clash Questu i ukratko ću vam samo predstaviti šta su sve novo izbacili. Zahvaljuju se prvo svima na fan arto, imaju što puno ljudi igra, znam da neki, to jest mnogi od vas ne možete da igrate, ali polako, bit će i za vas dostupno, izaće igra uskoro, čim rade na njoj. Prva stvar velika koju izbacuju, što nije bilo ranije, jesu dungeoni ili ti instance ili ti tamnice ili možda tamnice, eto ajde. Moćete dijete da istražujete jeli tamnicu, završavate levele, dobijate nagrade i svaki put kada izgubite završite, sljedeći put nastavite tačno tu gdje ste stali dok ne očistite celu tu tamnicu. Vidite kako blaga tu ima puno i to. Da bi otišli u ovu tamnicu morate da pronađete kompas. Ako nemate kompas ne možete tamo dijete, kompas možete kupiti u shopu ili da ga dobijete u nekom levelu. Ja pošto sam manje više prešao celu igru, teško da ću naći nešto puno kompasa, ali dobro, vidjet ćemo kad izađe, krenut ćemo iz početka da imamo o čemu se radi tu. Druga stvar koju ubacuju jeste shipwreck ili ti nasukani brodovi. Po mapi se nalaze ovi brodovi koje možete kao da istražite za jedne energije i oni vam daju neku nagradu. To je ono kad treba da levelujete, a nećete da igrate smara vas i onda da ispucate bukvalno ovaj, da ispucate eliksire i samo i rokate brodove, dududududu i ono vam da zlato i to je to. Znači, bukvalno sunđer za trošenje eliksira. Posle toga su napravili kao pitanje od youtubera, bio je OJ i ovaj je objasnio, kao pitao je da li imate plan neki novi mod ili nešto tako, neki PvP. Oni su rekli pa probali su neki PvP, ali kao za sad ništa nisu radili na tome, ali žele da ubace kao klanske ratove, pa vi zajedno da rešavate level i da se borite 2 na 2, 3 na 3 i tako nešto. Tako da definitivno mislim da ova igra možda ode u brutalnom smjeru što se tiče u PvP, ali samo da to jeli bude zanimljivo i mislim da može da nadigra čak Clash Royale. Mislim da bude, možda bude bolja i jača još od Clash Royale. I to je to, iako vam deluje da ovo nije malo, ovo je, verujte mi, ono što ima u igri puta 2. E, toliko je igra skočila, samo s ovim jednim update-om. Prvo, idemo do shopa. Šta ima u shopu? U shopu dobili smo 200 zlata i dobili smo jedan eliksir i ništa više nismo dobili, shop sranje. Ovdje vidite trupe i to šta sam dobio, otišao sam bebu zmaja. Da, i dobio sam čak i item za nju i digao sam evo na koji je ovo, četvrti level. Što se tiče mape, ostala su mi 4 ostrava, da ih osvojim više ovo jedno. Dobro, ajde, ovo sam manje više završio, ostalo mi ovaj jedan nivo, ali vidi ovo. 1, 2, 3, 4, ja završio igru, ljudi moji, znači toliko kidam, toliko rokam. Ovdje sam ispao u ligu Gold 1, umjesto da odem u platinu, baš su ljudi napredovali jako puno, vratno su gurnuli love i to. Tako da ćemo krenuti, u stvari aj možemo prvo neki shipwreck ćemo da istražimo. Znači da vidite šta su ti shipwreckovi, znači idete, tražite i odjedno se pojavi brodić. Ovdje piše možete dobiti 228 golda ili možda još nešto više. Kliknete, potroši vam jednu energiju i dobijete ništa. Idemo dalje, novi shipwreck, 204 golda. Kliknete, potrošite, dobijete 210 golda i jedan ovaj, ništa. Idemo dalje, još jedan shipwreck, 150 golda, bukvalno ništa. Tako da vam se najviše isplati da ovaj koji vam je posljednji, da tu trpate eliksira, znači koji vam je zadnji. Evo ima jedno ovdje, ovdje se dobija 282 golda i jedan eliksir, tako da je dobio sam 300 golda. Tako da je najbolji. Ovaj će biti još neki, evo ima ovdje, ali njega još nisam otišao. Tako da bukvalno, kad imate više eliksira, samo trošite ovdje i to je to da dobijete neke nagrade. Evo ga. To je to. Ništa, bukvalno smo ispucali to. Dungeon, nemam još uvijek kompas, aj možda ga dobijemo možda ovdje. Tako da odigrat ćemo ligu, imam dva ava tokena, tako da ćemo malo da ih izrokav, da odigramo lige i pokazat ću vam level koji ne mogu da pređem jer je prejak za mene. Sad šta bi bilo pametno da iskoristimo? Gobline, ne mogu teško ovdje, mogu da ih sklopim. Mogu da iskoristim njih, ali bi mi to bilo glupo, iskoristit ću ovog jednog. Pa ćemo vidjeti šta će se desiti. Ovi prže ceo prvi red. Da li da ih spržim ovako? Pa da mi ne prže prvi red, lepo, ne dirajte mi prvi red, realno. Ovo još pravi probleme. Evo, iskoristit ćemo njega i neko on ide tamo nek udara. Sad sam dobio njih četvoricu ovdje. Ovaj možda udari prvog i da gubi, ali ovako ćemo nešto. Ajde imamo, wizardi, ću ubiti nekog, neću ubiti nikog nikad šteta. Goblini umrli, rip goblini, ništa od toga.
Greota, u stvari ova dvojica živa, ajde nije dvojica si dubio dve prve kartice. Bravo legende, sad ima puno goblina. Iskoristit ću ovog ovdje da se goblini spoje. I sad odličan kombo, bolje nego što smo se nadali. Idu goblini i sad će sve polomet. Zu, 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 du, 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 ba, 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 zu, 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 zu. Ubite go, a, ovo mi je ostalo 3 helta. Koji smeta najviše ovdje koja kartica? Princ ovaj smeta, realno zu, zveknuli smo princa, hvala lepo, doviđenja. Možda izaberemo dva ova i odmah ćemo to tako da izbacimo. Zu jednom, zu drugi put. Ostalo je malo tu helta, ajde ovako ćemo probati nešto zu, zu, ovo smo roknuli, bravo. Možda iskoristimo realno njih da ih ovo ne sprži. Odlično, super. Realno mogu da iskoristim njih četvoricu, što da ne. I... Ok, ovdje malo štete treba, samo ne treba puno. Da li da iskoristim ovo ili nešto drugo? A, iskoristit ćemo ovo. 1, 2, 3, 4. Dobro, nije bilo toliko loše, mogla malo i bolje. Možemo da iskoristimo, aj ok ćemo ovdje pa će goblini možda se spoje, zu, ovo je zveknulo, bravo, stage 2, očišćen. Idemo na sljedeću, uzet ćemo 7 goblina, probat ćemo s ovim, da udarimo ovako, zu, zu, malo smo štete napravili, ništa strašno, uzet ćemo archerke. Sad kako bi gobline mogo neko da spojim, ovaj jedan udarac, spojili se goblini, bravo, iskoristit ću i njega, čisto da uništio karticu. I da spojim ostale goblini, sad goblini bi trebali ovo većinom da počiste, ja se nadam. Du, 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 bravo. E sad bi mi recimo idealno bilo da recimo bacimo ovo, pa još jedno. Još jedno, da se uništi ova kućica. Ne, fuck, ovog sam protrećio, ali ajde nema veze. Daj uzit ću ovo dva, mislim da mi je bolja ova dva od jednog. E šteta, ovo gubi. Sad mogu da iskoristim njih dvojicu, da im šta će oni da urade. Ništa nisu radi, ala majko. Ovog mogu da iskoristim, ali to ništa ne znači. Aj, probat ćemo njega, pa možda ovo uništi. Ne, udara prvog, fuck! A, koja je greška. Koja je greška? A ne, nije greška. A, greška je, realno. Ali ne, zaj ne ga sprži, šta da mu radim. Šta da ti radim, prijatelju? Mogu da iskoristim ovo, ali ništa ti me neću dobiti. Ovog ću zveknuti. A, realno, šta se ja patim tu? Bešte bre, iš, kuš. Ove plave bi bilo super da iskoristim, ali bi pogrešio jer ne bi udarili nikog iza. Tako ću iskoristiti nju. E sad kad bi mi goblin izleteo, to bi bilo vrhunski, ali ova dva ginu, a? Gine jedni drugi. Aj gobline, pa nek ide život. Što imamo dobar kombo. Goblini možda nešto ubiju tu. A, ubili su, okej, nije loše. A, iskoristit ćemo u karticu. E sad, ove kad bi spojio, vizarde, bilo bi odlično. Recimo, iskoristimo ovo. Ovako, dobro, i oni se tu spoje, ali prvo ćemo ovako nešto da uradimo. I ovako. Zu, e. Dobro, nije loš, ajmo udrite, pucajte, pucajte vizardi, viš šta je, viš šta je, štete, zu, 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 još. O, ostalo ih i viška, a, lapa, malo sam se i precenio, to jest pocenio. Sad šta uzeti, šta dobiti, da prvom 8 prinčeva, a? Pa baš i nisu na najbolji mesti, malo ide, zu. A ja, ova je ispod, pa ne možda je ubije. A, užas. Užas, možda dobijemo ovu trojicu. Ajde da ga udarimo. A ova će da mi strada. Ja, što ona da strada, nemoj nju. Ajde probamo njih trojicu, imamo što da udare. A, ja, ovo ima 7000 kelta. Ja, majko mila. Ajde, legzi dole. Ovog će ubiti, bravo. Ne, nisam trebao to tako da uradim. Ne! A, ovo je knjiga samo, a izduo bi ga ovdje, realno, ne bi ovo prešao. Okej, ovo je maksimum što sam uspeo ovdje. Ništa dalje ne mogu da se mrdnem, to je to. Bukvalno smo dobili, ništa nismo dobili. Tuga jedna. Ajde ćemo još jedno, ćemo odigrati. Da li možemo neki bolji rezultat da napravimo? Jake su ove kartice, viš, nije oni malo naivno. Šta sad možda da uradimo ovdje? Pa možda izbacimo, recimo, ovako, damage tu. Gobline i da se spoje sad ovi giant i da se nadam da će nešto da urade zajedničkim silama. Ovako. Nije loše, ali nije nešto pretjerano dobro, iskreno da vam budem. Ovi sad možda mogu napraviti neke štete. Bolje, ja udaraju sve pogrešne karte. Majko mila, aj dobro, napravili su nešto. Uzet ćemo tri ova. Bukvalno sam uzao najgluplju karticu da udara i ništa nisam uradio. Izgubio sam tri kartice potpuno bez veze. Aj ovako ćemo sad s ovima. Nadamo se da će ih ubiju. Dobro. Možda iskoristimo njega. A, fali malo, ali ajde, nema veze. Ajde, njega ću realno, samo smeta tu. Dobar, odličan. Možda izaberemo archerke. Ajde, nek malo gori, nismo s njima pucali. Okej, ovo nije loše, moglo je biti mnogo bolje.
ovaj smeta ovde. Ako njih roknemo, nam se će se spojiti nešto goblini, pa će nešto znati da urade pametno. E, se spajaju goblini. Spaju se, ali se nisu baš svi. Evo možda vidiš šta će koji da uradi, ali bukvalo ništa neće da uradi. Ajmo goblini, ajmo, počiste to, ajmo. Čišćenje, goblini u napad, idemo goblini! Jesu uradili nešto goblini, slabo. Slabo, aj udarit ćemo ovde, dobro. Mogu li arčerke to da reše, ja se nadam da mogu. Ajmo arčerke, bravo arčerke, legendice. Legendice ste arčerke, nema šta. Uzet ćemo 7 njih. Ovog ćemo iskoristiti, mada sam ga jako glupo iskoristio, nisam trebao tako, ali ajde. Ovog goblina ćemo ovdje. Idemo arčerke ovako, malo tu, malo tu, malo bace vatre arčerke, malo sve da gori, ajmo. Ovog će da ubiju, ćemo dobiti malo, aj iskoristit ću ovdje s ovima da spoje. Evo, ovo je mislim okej, da se očisti taj prvi red. Da se raščisti i pročisti, napravi malo štete iza. Uho, ovo će mislim biti dobra karta, ako je bacimo... Ovde. A ovo je Lego smrad. Ali aj, nema veze. 1, 2, 3. Dobro, sad mogu da iskoristim realno prinčeve ove da ubiju u prvu. Sad su ovi spojili, ali su spojili sjajno za sljedeći nivo. Ne za ovaj, jao, sranje, ne mogu da veram. Će gubiti? Neće gubiti realno. Okej. Onda možda iskoristimo gobline. Ovo mi realno samo smeta. Rš, mrš, mrš. Mrš, bravo, o, vrhunski. Sad bi trebao isko... uzet ću 10 ovih goblina, to je to, ne najebilo. Dobio sam kartice, odlično. Uzet ću ovo. Sad kad bi mogao ovog nekako da roknem, a da ga dovine troše puno energije na njemu, a da ovi isto ne umru. Uf, ovo ako ga iskoristim, izginuće mi, ne vredi, moram ovako. Sve vam se nadam da će brzo umreti. A, e, 4 kartice sam izgubio. Ali valjda će biti dovoljno damage, oće, oće, ubiju, o, govi razvaljuju, čak i višak ima, okej, ima i viška, sad će biti milion goblina. I dodat ćemo još goblina. Ovo ne treba realno, boost, iako sam ga iskoristio, ja sam debilčina. Pazi, ovo cela mapa puna goblina. I opet će ostati na kraju ova kartica što leži dole. Nećemo moći nju da uništimo, mada realno i ove koliko su jake, nećemo moći ni njih. Ju, druže, šta je ovo? Dobro, realno, mogli bi ovo uništiti. Ajde, provamo ovako. Će durati 3 puta, neće, ne vredi. Ala, oćemo, znači tako traćenje kartica sad sa ovim, da je to neverovatno, gle, ovo, nismo mogli ništa drugačije da uradimo, nažalost. Šta ću sad dobiti, vratno neke gluposti. Možemo da ih zapalimo, i to je to, Lado, ne možemo da ih zapalimo iz cuga, jel, ovo, realno. Ja provamo ovako nešto da izđidamo, da ovo umre. I to je to, gotovo. 5. stage i jedna odbrana pala. Ništa nismo ponovo, ja mislim, dobili. Protraćen pokušaj, ali dobro, šta da se radi. Okej, bilo. Vidite sad gde sam zapeo, ljudi moji. Koji nivo ne mogu da završim? Znači, ovo je nivo koji ne može da pobediš. Prosto nešto neverovatno. Znači, gledaj, imam 3 ova sad. Upalit ću i sva 3. 1, 2, 3. Zapalili su ovamo. Sad možemo da iskoristimo čak sve prinčeve, zu, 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 međutim nikog ne mogu da ubiju prinčevi. Sad će ovaj prednji red da mi se otopi, gle, otopi sve, du, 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 bilo 700 kartica, vidio. Sad možemo da iskoristimo njih, u nadi da će napraviti neke štete. Napravili su neke male, nije neka velika. Prvi red ponovo istopio se. Iskoristit ćemo njih ovako malo da zapale vatricu tamo, da to krene. I sad imamo dobar skroz kombo. Možda iskoristimo recimo ovo, da ako se zarolamo tu jednom, pa zarolamo drugi put, pa možda zarolamo jednom i ovde. Ništa ne dobijavamo, se damage ne pravi. Ajmo sada imamo koliko će štete da se napravi kad svi ako gore. Bukvalo ništa, ništa ne dešava. Možda iskoristimo njih, zu, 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 dva put, tri put udarili, ništa bukvalo. I sad će ove da poubijaju ko govna. Ajmo ako ćemo ovo dva put da zarolamo, zu, zu. I dalje ništa, ovu ubili. Ova dvojica ostali živi, međutim, gle, ovo prave, nula damage-a. Evo, ubili smo, pa ni pola. Bukvalo ni pola levela nisam očistio, sve sam ispucao. Ovaj log je tako đubrio spela, znači to moraju da pojačaju žestoko. Znači da u zgradu drmne deblo, zgrada bi se polu srušila, ovde ne može se srušiti ništa. Tako da ga ovde duvam najstrašnije na ovoj mapi. Nemam više ništa da upgradeujem, imam isto jedan nivo koji igram 700 puta, ne mogu da ga završim. To je ovaj, evo, probat ću još jednom da vidite gde sam zapeo. I kad bi ovaj dobio bi kutiju, možda bi dobio kompas ili tako nešto, ovdje ću iskoristiti ovdje se
ovo zapali, da ide malo jače, sad više ovi me pucaju tu, mogu da iskoristim ovo da sruši ovo. Ovi će se malo gurnuti naprijed, iskoristit ću ove prinčeve da to malo bolje izgori. I sad čekam neki kao bolji kombo, nešto se dogodi tu. Mada prinčevi se razleteli po mapi, možda iskoristim ovo tu, ali nikakve štete nismo napravili, bukvalno bez koristi smo ovo uradili. Nju ćemo iskoristiti, ovo će ja pukne, ovo će se zapali. Imam prinčeve tu, ništa mi ne znače jer ne mogu da ih iskoristim na pravi način. Bacim ovog princa, on napravio smešnu štetu, znači bolje nije ni udarao. Sad, šta sad baciti, možda bacim ove prinčeve, ali to glupost, možda bacim samo njega. Da ga spasimo i onda ovako, 1, 2, 3 i pukvalo ponovo ništa nismo dobili, možda iskoristimo njih, ajde imamo ovo. Ništa nije uništio, naravno kreten. Sad će ovi svi da pomru, nikav kombo nećemo dobiti. Dobro, ovdje mi trebaju dve arčerke da ubiju ovo, aj dobro, ovdje će kad bacimo, ne možda ga bacimo. Mora bacimo nešto single, 1, 2, falimo još jedan udar, dobro, bit će dovoljna jedna arčerka ovdje, ajde. Neće biti dovoljna, jaaa, ništa, bacamo arčerku ponovo, bacamo ovog smrdu da udari on. I sad ovaj nivo realno možemo ceo razvaliti sa ovim karticama. Ja mislim, ja se nadam, zu, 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 du, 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 ne možemo. Dobro, ne možemo, okej, pošteno. Ostalo je ovo ovdje. Probat ćemo, gađemo vatrom i bukvalo mi ostane, evo, cijela ova mapa. Ostane mi 3-4, ne ostane mi cijela, ali bukvalo sa ovim fireballom ne srušim nijednu zgradu. Tako da, eto, tu sam zapeo, igra je jako teška na kraju. O, dobio sam kompas za ovaj video, neverovatno. A, moći ćemo i kompas da pokažemo, da vidimo. Aha. Hey, looks like you found a compass. With that we can go to the dungeon. Let's check this dungeon. Tap on it. Each dungeon has 20 stages, 20 levela. Ima dosta luta, ali svaki stage, da bi se završio, nešto treba, energiju. Također, damage ostaje zauvek, idi pokida ih. Znači, ovo su moje kartice, idemo da probamo. Evo, probat ćemo i dungeon, sve iz novog update-a. Ovdje bi mi bilo pametno da uradim šta? Znači, ne ovo odmah iskoristim, jer tek kad se uništi ova. Bilo bi pametno, recimo, ovim jednom udariti ovako. I sad recimo spojiti ovu dvojicu ovako i udariti jednom, drugi put. Oni su tukli fino, neće niko da umre. Ovo ćemo iskoristiti da se ovo sruši, ali ovo se ne ruši, ja ne mogu da verujem. Iskoristit ćemo ovo, umreće mi peka, aj ja majko. Ovo sam se zajebao kao debil. Evo, sad ćemo to, idemo. Udri jednom, drugi, treći, četvrti, peti, šesti put, bravo. Mislim da će ova dvojica ovo moći da reše. Ne mogu da reše to. Ako ovo udari tu, izgubit ću peku, ne vredi. Ne vredi, ajde. Sve se srušilo, peka mi umro. Rip peka. Peko, pamtit ću ti do kraja života. Može ovo neke štete da napravi, da umre? Ne može da napravi neke štete. Sad šta da baci, moram njih trojicu, ne vredi mi. Dva. Dobre, udarili su iz tri udarca. Završio sam prvi nivo, okej. Jel dobijam nešto? Ništa ne dobijam, prijatelji moji. Znači, koliko trupa imam, imam, to je to. Šta uradite, uradite. Iskoristit ću ovdje ovo. Bam. Mogu da iskoristim ove sa strane, ali bukvalno ništa neće uraditi. Iskoristit ću ovo ovdje. Sad će mi ubiti ovog vizarda. Aj, jao, prijatelju. Možda iskoristimo realno ove spelove. Ali mi ništa ne znači. Iskoristit ću i ovo pa kada ovo izroni. Možda bude malo bolje. Evo ovako, ajde probam, a? Ili da udaram tu? Ne, ne, bolje ovdje jedno. Drugi put. Ništa dobio nisam, ajmo ovako, već će oni to pobijati. Pa i nisu baš. Jao, ajde ovako ćemo. Nadam se da će ga ubiti. Ubio ga je, dobro. Peka treba da udari levo, ali Peka će udariti levo. I sad, sole, još čime da uništim? Jojo! Četiri kartice su mi ostale, dungeon težak jako, uspio sam samo jedan stage da završim, ne mogu da verujem, kako mi nije dalo neki lakši dungeon za prvi put. Video. I šta sam dobio? Bukvalno ništa nisam dobio, završio sam jedan, ja ne mogu da verujem. Jer mi treba ponovo kompas ili? A ne, treba mi, našao sam jedan kompas, a ovo je odlično, realno. Iskoristit ću šta? Njega jednog, dobro je. Dobro je. Sad treba realno ove da spojim. Ovako ćemo to uraditi, dobro. Pa ćemo prvo njih. Zu, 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 zu. Ništa nisu uradili, glupost, teška. Ove ubiše, razvališe. Mislim će imati neki kombo ovdje, ali nemam nikakav.
Možda bacimo vatre ovako, jedna. Druga. Dobro, aj promo sad ovako nečim. 3, 4, dobro, i ostalo je ovdje malo štete. Aj, ovo je protećene karte, bukvalno sam loše jako bacio. Ostala još ova jedna, udarit ćemo ga ovim. Dobro. Ove ćemo spojiti. Nek peke ovu ubijaju, ajmo peke. Zu, bravo peke. Ovo je sad malo loše, ali probat ćemo ovako i ja udari ovog levo, a ne ovog desno. Uff, ovo je užas. Ovo je kriminal, ove ponovo nemaju šta da udaraju. Ajmo ovako. Dobro. Hoće da izginu, aj možda ubiju nekoga. 2, 3, 4 i dve peke će udariti Zuzu. Rešili smo još jedan nivo. I to nam je to. Završili smo, gotovo, GG, get wrecked. Okej. Prešli smo novi nivo, ajmo još jednom dok imamo energije klepamo. Uf, ovo je odličan kombo sad. Ovo je vrhunski kombo, ovdje ćemo dobiti dosta štete, dosta ćemo ovo izrokati, bravo. Du, bravo. I sad možemo recimo s ovim karticama teško, možemo sa ove dve peke, a možemo i, realno s njim dvojicom, ja mislim da može se ovo. Ne može, jači su. Zezate me smradovi. Volio bi jednu karticu koju bi mogao da bacim, a ne dve. A ovaj ne može da ih dovati. Vata ovdje, ispred njih. Kad bi ovog pomerio negdje, mogu da prevarim sistem. Ne mogu, moram njih trojicu ili njega jednog, pa... Aj njega jednog, pa ćemo vidjeti još nešto, bacimo. Kako možemo jednog da odvojimo ovog smrdu? Malo ga da možda pogodi, ne možemo nikako da odvojimo. Znači, ništa moramo ovo. Protraćili smo jednog vizarda, ali šta da se radi? Sa desne strane gdje imamo ova govna, ništa, bukvalno ništa. Ajmo. Ajmo peke, sad počiste vi ovo. Se nadam da će biti bolje. Bukvalno milion kartica imam, a ništa ne mogu s njima da uradim. Nadam se će ova trojica ubiti ovo, ako bi ubili. Ne mogu ništa da ubiju. Peka će ubiti jednog, to nije problem. Jaaaak, misklik, ne! Ne, ovo je trebalo čuno za sljedeći nivo. Ne! Ja ne mogu da verujem, ja sam debilčina, majke mi najveća na svetu. Imam dve ove, ali isključit ćemo prvo to. Dobro, sad se ovaj digo, pa ćemo baciti jednom spell, pa ćemo baciti drugi put spell. Pa ćemo udariti, a ovo je fail totalni. I ovaj će valjda uništiti nešto, ništa nije uništio. Ja majko, koliko zeznuto, brate, prejak su mi dungeon dali, ne znam što su mi dali ovoliko težak. Ovo mogu ovako da spojim i ajmo, ovo će valjda završiti. A, 3, 4, 5, fali još jedan udarac nečeg malog. Tebe, bravo, tebe, okej. Jel mogu ove sada bacam? A treba napred da odu. Aj, ubit ću ovo. Zoom, bravo. Ja se nadam da ovi mogu da završe sad. Ako ovog bacimo, tu valjda će nešto uradi. Ajmo. Jedna bomba, druga bomba, treća bomba, četvrta bomba, peta bomba, bravo. Šesta, sedma, ovaj je ostao živ, naravno. Čime da ga udaram? Najbolje. Pa najbolje... Pa nije ništa najbolje, što je najgore. Što je najgore, ništa nije najbolje. Aj, baci ovog ovdje jer je odvojen svakako. Pa ću baciti ovog. Moramo ovu dvojicu, to mi je nekako najlogičnije. Ovi ne mogu da se spoje, a ovima mogu malo pomognem. Ovako, a? Ajde. Udarac dobar, udarac dobar, udarac loš i još jedan loš udarac, ništa. Mogu ove da poubijam, mogu. Će ga ubiti. Oće, bravo. Sa peke ove treba da spojim nekako. 1, 2, dobro, neke štete ima. Ovo će napraviti finu, nikakvu štetu ovdje, realno nikakvu. E, kad bi ova trojica mogla ovdje završe, ali 100% neće moći, znači ne mogu. Moram peke da iskoristim, iako bi imao čak brutalne štete i u sljedećem nivou. Brutalne štete bi imao i u sljedećem nivou da sam to uradio. Sad ovako, bukvalno bacio sam ovo i ništa nisam dobio time. Glupost, budalaština, užas. Ok, dobio sam 600 zlata, 9. level, evo ima još jedan token, još jedan dungeon rokamo i to je to. Možemo ovaj da spojimo tu. 2, 3, video ništa ne prave. Tuga, tugica jedna. A može ovi, ajde. Nikakva šteta, ništa još gore. Ok, dobar. Ja, ovdje mi treba dva udarca, bukvalno. Ovaj će ovaj uništiti odmah. Neće. Ava dvojica se to da reši. Ajmo, 1, 2, bravo, dobro. Kad bi ove giante sad spojio sve, peku ću iskoristiti, bam. Ajde, peko.
Ove ću spojiti, idu. Ajmo sad, ovo je najbolji kombo koji možeš dobiti s Giantima. Ja mislim da ne možeš se bolje dobiti od ovoga, ali džabe kad ove kartice imaju... Čekaj, šta ovdje mogu da uradim? Pa ništa, pa ne. Peke ubijaju 3 sigurica. Ali iskoristit ćemo ovo. 2, 3... Ne, ne, bolje peke da sačuvam za sljedeći, a ovo ćemo sad ovako. Dobro. A, jao, ne! Šta mi radi ova igra? Ja ne mogu da verujem. Jel može se ubije ovo iz 2? Ja mislim da ne može. Ne može. Ništa, baci u peke. Koliko me troluju, ljudi moji. Ja ovo ne mogu da verujem. Ja ovo ne mogu da verujem koliko me ova igra troluje. Ovo je nevjerojatno nešto. Troll na kvadrat. Na kvadrat troll. Haos. Kriminal. Ova igra je kriminogena. Ne znam ili se dobija neke specijalne nagrade, ali ima neki drugi dungeon ili je samo ovaj jedini, samo sam ovaj jedan otiš. Što mi niste dali neki na početku tu dungeona, ne dali mi ovaj na kraj mape, gle. Majke mi na kraj mapi su mi dali, gle ovo. Ovo što ne mogu da pređem. O kaki, 100 ljudi. Eto ljudi, da, i novi update pokazuje vam na kom ste ostrvo, ono izađe kad odete na to ostrvo, izađe kao znak, vi je Shock Shores i to. Lajkujte i subscribe se na kanal, kako vam sad deluje Clash Quest posle ovog nevjerojatnog update-a, da bi ga igrali, da li ne bi, da li ćete možda sad probati da ga probate i probati da ga igrate, pišite mi vaše mišljenje u komentar, kupite nešto sjajno u SN Shopu, recimo uvidio u Buđu majicu, kako je dobra, kako je lepa, kako je zgodna, pravi Buđo majica, legenda Buđo. Like, subscribe, ćao, vidimo se, budite dobri, uživajte.